U četvrtom zadatku date su nam četiri funkcije i treba odrediti koji je od iskaza tačan. Dve funkcije su jednake ukoliko imaju iste domene i ukoliko su vrednosti funkcija u svim tačkama domena jednake. Hajde prvo da odgovorimo na pitanje šta je domen svake od ovih funkcija. Ja sad neću prepisivati funkcije, prosto ću samo pisati domene. Domen prve funkcije, šta se ovde ne sme desiti? Ne sme se desiti da imenilac bude jednak nuli, što znači da je domen skup svih realnih brojeva izuzev broja minus 5. Za sve ostale vrednosti funkcija je definisana, prosto sa brojocem nemamo nikakav problem. Što se druge funkcije tiče, u pitanju je jedna trigonometrijska jednakost, funkcije sinus x i kosinus x su definisane za svako realno x, pa je domen druge funkcije čitav skup realnih brojeva. Domen treće funkcije, ovde se u brojocu nepoznata pojavljuju u eksponentu stepena. 5 na x je broj koji je uvek pozitivan za realno x, a 5 na x je i numerus logaritma, dakle numerus logaritma je uvek pozitivan i sa ovim nemamo problema nikakvih. Problem je sa x-om koji se pojavljuje u imeniocu, što znači da x može biti bilo koji realan broj izuzev nule. I četvrta funkcija, vrlo slično, u brojocu se pojavljuje peti koren, neparan koren. Neparan koren je definisan kako za pozitivne, tako i za negativne realne brojeve. Jedini problem koji se ovde javlja je x u imeniocu, dakle x ne sme biti nula, pa je domen skup realnih brojeva bez nule. Dakle, eventualno mogu biti jednake funkcije 3 i 4, zato što imaju jednake domene. Da vidimo čemu je jednaka funkcija f3 od x. U brojocu, dakle, logaritam od 5 na x za osnovu 5 u imeniocu je x. Naravno, eksponent numerusa može da izađe ispred logaritma, te dobijamo x puta logaritam 5 za osnovu 5 kroz x. Kako smo rekli da x nije nula, možemo ovde da skratimo x i x. I ostaje nam logaritam 5 za osnovu 5, a to je 1. Dakle, vrednost treće funkcije je 1, vrednost četvrte funkcije, peti koren iz x na peti, kroz x, peti koren iz x na peti je naravno x, x kroz x je takođe 1. Dakle, osim toga što funkcije f3 i f4 imaju iste domene, njihove vrednosti su jednake za svako x iz domena, što znači da je f3 jednako f4. Pride, zbog toga što im domeni nisu jednaki, znamo da sigurno važi da f1 nije jednako f2, da f2 sigurno nije jednako f3, a samim tim nije jednako ni f4. Takođe, F1 nije jednako F3, nije jednako F4. Da vidimo koji od ponuđenih odgovora je dakle tačan. Odgovor pod A nije tačan, prosto F1 i F2 nisu jednake. Odgovor pod B, F1 je različito od F3, to je tačno. F3 jednako F4, to je tačno. Stavit ću ovde tačkicu, slučajno sam možda nešto ispustio, da vidimo da li se još neki odgovor uklapa u ovo o čemu smo pričali. F2 jednako F3, to nije tačno. Dakle, ovde ćemo staviti x u smislu nije tačno. F3 različito od F4, pa nije tačno. Dakle, ni odgovor pod D nije tačan. F2 jednako F4. Ali F2 je različito od F3. A kako znamo da su F3 i F4 jednaki, to znači da i ovaj odgovor pod D ne može biti tačan. Dakle, bez sumnje, tačan odgovor je odgovor pod B. Hvala na pažnji, pozdrav!